A pričali smo o tome koliko će biti važna negde garderoba svim damama u ovoj novogodišnjoj noći, a Milica i Teodora sada su otišle kod frizera. Koje frizure su najtraženije i šta će biti posebno traženo u 2023. godini, otkriće nam naše drage Teodora i Milica, koje se javljaju iz frizerskog salona. Tako je, da, javljamo se iz frizerskog salona Manija i ono što nas dve možemo da kažemo jeste da ovaj frizerski salon zaista može da parira onima u svetu, što po izgledu, što po usluzi, a takođe i ovde je malo čas bila prava praznična atmosfera. Tako je, dnevna žurka pre dnevne žurke, neverovatno trubači su bili u salonu i mi smo se tako dobro proveli da smo se par minuta ranije uključile i vi biste videli kako je bilo zaista ovde. I vi biste uživali. Žao nam je što niste doživjeli zajedno sa nama tu atmosferu, ali nema veze, ima vremena za to, ići ćemo Milice i ja kasnije na Ribarac. Tako je, nas tek čekaju dnevne žurke. Upravo tako, a sada ćemo razgovarati sa Jelenom Vuković, frizerkom. Jelena, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli vi kod nas. Hvala lepo. Evo za sam početak da čujemo da li su ove godine u trendu čuveni talasi. Da li je to must have ove sezone? Da, jesu. Oni su uvek u trendu, zavisi od stila do stila, kakav stil želiš da iznese. Onda uskladimo sa tim čak i te talase. Oni ne moraju uvek da budu u nekom svečanom duhu, nego mogu i da budu vrlo glamurozni. I glamurozni, a i vrlo opušteni i onako kao beach waves i to sve. Ukoliko, recimo, ne želimo da razmišljamo o tome da će nam se ti talasi, lokne, opustiti tokom dana, a znamo ukoliko imamo kosu koja je teška, to može da opadne. Šta je onda vaš savet? Koju frizuru bi trebalo da biramo? Pa zapravo, ako je kosa sklona padanju i puštanju, i ako su ranija iskustva bila to da odete kod frizera i kosa pusti, onda treba da se zakači kosa. Dakle, to možete da uradite kod frizera ako želite, možete da dođete i zakačite mi, tako da mi bude, a možete to i sami vrlo lako da izvedete. Sada ima hiljade tutorijala za to, tako da je to baš onako jednostavno, što spontanije. Ono što je važno jeste da kosa bude čista. Dakle, nemojte vezati kosu koju niste oprali, zakačite je, neka bude spontana, neka bude razbarušena i to je uvek, u svaki stil može da se iskombinuje. Da li si ti više za to da nosimo niske ili visoke punđe? Pa zavisi ko šta želi. Zapravo, jedan i drugi može da se iznese na različite načine. Da, zavisi ko šta želi. Kako se ko osjeća, da li ste viši ili niži? I evo, za kraj samo još pitanje, šta više odgovara nama brinetama, a šta više devojkama i ženama koje imaju plavu kosu? Kao šta odgovara za šta? Po pitanju frizure. Za novogodišnji dan i novogodišnju noć. Za novogodišnji dan, ali apsolutno šta god želite da iznesete, zapravo nije važno kako izgledate, već ono... Sve dolazi u obzir. Samo da ga vi nosite, ali sad da li će to biti, nema toga, priliči ome, ne priliči ome. Ko šta nosi, samo neka se u tome osjeća udobno i to je to. Jelena, hvala ti mnogo. U vašem salonu je sjajna atmosfera i to ću vam sada i prikazati, dragi gledaoci. Ovde su dame koje se doteruju za današnju dnevnu žurku, za noćnu. A evo i moja draga Milica, ona će sada popričati sa jednom klijentkinjom. Milica, izvoli. Hvala, zaista je ovde sjajna atmosfera. Evo, gospođa Marijana, pripremate se za novogodišnji doček? Jeste, pripremam se. Tu mi je drugarica, pa ćemo ići malo po dnevnim žurkama, a uveče ću na Ribarac sa suprugom i prijateljima. Hoće li frizura izdržati sve to što vas čeka danas? Pa ja zato idem u ovaj salon, zato što verujem da će frizura trajati. Imam i to iskustvo, pošto nisam ovde prvi put, a kosa mi je jako zahtevna, imam sitne kovrđe, tako da nije lako raditi sa mojom kosom. Da li se žmurečki prepustite rukama vaše Marijane i menjakinje frizerke ili imate neke zahteve? Ne, ja verujem profesionalcima, idem tamo gde mislim da ljudi znaju da rade svoj posao, koristim njihove usluge, pa tako i što se tiče frizera. Tako da potpuno verujem Marijaninim savetima i slušam njene savete. Da li ste odabrali već i šta ćete obući? Naravno, sve je spremno. Mnogo vam hvala i uživajte, zaista je ovde sjajna atmosfera, kako si mi rekla, žurka pre žurke. Je li tako, Teodora? Sjajna
sjajna atmosfera, ne manjka, verovali ili ne, iako smo u frizerskom salonu, s obzirom na to da ovde svi oni koji dođu imaju zagarantovano i piće i hranu, a i sjajnu frizuru. Toliko od mene i Milice za ovo uključenje. Mi se uskoro vidimo u studiju, a na kraju idemo... Na kraju idemo na Ribarac i obiđit ćemo tamo sva ona sjajna mesta koja su danas sigurno u zavrelej atmosferi.